Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u intervju za televiziju Prva da bi Srbiji bilo 10 puta bolje ako bi uvela sankcije Rusiji i označio Nemačku kao glavni centar pritiska na Beograd. On je najavio i da će raspisati nove beogradske izbore čim to opozicija poželi, ali i da bi trebalo dobro da razmisle, jer će, kako je rekao, izgubiti ubedljivije nego sada. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku Josep Borelj priredio je u Briselu 11. maja večeru za lidere Zapadnog Balkana, na koje je najavljena kandidatura Kosova za članstvo u Savetu Evrope. Mi ćemo narednih 36 sati, ili, da, 36 sati zakazati sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost i početi politički da reagujemo, da se suprotstavljamo svemu tome i to je naš odnos. Ako neko misli da može da nas ucenjuje ili da pritiscima može da slomi Srbiju, neće ići tako lako kako se zamisli. Samo dan kasnije, Kosovo je izvanično podnelo zahtev za članstvo u ovoj panevropskoj organizaciji. S druge strane, Beograd je posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost uzvratio da su četiri države povukle priznanje Kosova i optužio najmanje dve velike države da pružaju logističku podršku Prištini. Tokom večera u Briselu, Josep Borelj poručio je da Evropska unija i partneri sa Zapadnog Balkana mogu zajedno da se pozabave štetnim posledicama rata u Ukrajini. On je ponovio važnost usklađivanja zajedničke spoljne i bezbednostne politike kao centralnog elementa evropskog puta. Ukoliko se rat nastavi, ukoliko se nekim čudom ne završi u narednih nekoliko nedelja, mislim da je pritisak takav da će Srbija zaista biti, da će biti skoro nemoguće da ne usaglasi u mnogo većoj meri nego što je to radilo do sada i mnogo vidljivije i mnogo jasnije i mnogo nedvosmislenije svoju spoljnu politiku sa spoljnom politikom Evropske unije. Kažu da je Buridanov magarac umro između ona dva stoga sena, dvomeći se koji da zagrize, pa je na kraju umro od gladi. Mi se već duže vreme nalazimo u toj poziciji. Ali bio bih zaista nekorektan i sa stručne strane, mislim da ne bi bilo korektno da kažem da je to isključivo posljedica ličnih opredeljenja predsjednika Vučića ili nekih drugih ljudi oko njega. Mislim da postoje i činioci objektivni koji zaista nas u toj situaciji čine nesposobnima da lako, jednostavno i bez velike cene donesemo bilo koju odluku. Dan pobjede u Drugom svjetskom ratu obeležen je u Beogradu tradicionalnim polaganjem venaca na spomenike oslobodilaca, ali i kartonskim modelom Vladimira Putina, latiničnim slovom Z i domaćom verzijom ruskog besmrtnog puka. U povorci su bili jedan ministar bez portfelja i jedan visoki funkcioner SPS-a, za koga nije bilo jasno da li predstavlja stranku ili rusku naftnu kompaniju. Ja se plašim da ljudi koji u tim paradama učestvuju, da oni tu učitavaju jedan narativ po kome Rusija je sama iznala borbu protiv fašizma i da sve što Rusija radi i njeno rukovodstvo u spoljnoj politici na ovaj ili onaj način se može tretirati kao borba protiv fašizma, odnosno neofašizma, i da kogod je protiv Rusije, taj mora biti na bilo koji način povezan ili posredno ili neposredno sa nekim novim vidom fašizma, nekim neonacizmom, neofašizmom ili šta god. I na taj način sve što radi ruska spoljna politika dobija carte blanche, dobija automatski amin, i mi ostali koji se s tim nekad ne slažemo automatski dobijamo etiketu fašista. Predstavnica Srbije na takmičenju za pesmu Eurovizije Ana Đurić Konstrakta osvojila je 5. mesto i specijalnu nagradu za umetnički nastup. Pišem, Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Bože zdravlja, nemam knjižicu. Košarkaš Denver Nuggetsa Nikola Jokić po drugi put u zastopce dobio je titulu MVP-a, najkorisnijeg igrača NBA lige. Priznanje su mu u neformalnoj atmosferi uručili čelnici njegovog kluba, koji su za tu priliku doputovali u Sombor. Novak Đoković osvojio je Masters turnir u Rimu, pobedivši u finalu Stefanosa Cicipasa. Prethodno je zabeležio i svoju 1000. pobedu u karijeri.
apsolutno nije jasno kuda se ide. Ovo je jedna vječna sadašnjost koja je okrenuta ka prošlosti, ali mrak je u toj prošlosti, tako da nam dolaze ti lažni proroci, obično istoričari, jel njih moramo i tekako da optužimo za sav ovaj haos, da nam onda vade iz te prošlosti ono što im ogovara i daju nekakav narativ, obično u službi sadašnjih politika. Budućnosti nema.